Ljudi moji, danas vam pokazujem šumu majmuna, iza mene se nalaze 100 majmuna i ja 100 prvi. Gde si buraz? Vidi, neko će me napast ovde, druži. Nema više, braćo. Pa na šta vam ja ličim, na dilera, jel? Okej, okej, brate. Vidi, bratan mog najjače. I ovde me poznaju braća. Dobro. Mamu ti jebe. Samo se smiri, smiri se, brate. Izgrebo me, druži. Vidi ovo, izgrebo me. Oj, još sve. Uprljo me, izgrebo me, vidi ovo. Vidi. Nemam ništa, druže, majine. Beži, beži. Yeah. To je, kaj za objasnim. Opa, polako druže, pa nije ti ovo bre izvor. Ljudi, gledajte ovo. Znači ja moram da prijam i neke vakcine, druže. Uništili su me majmuni. Molim te čuti. Ujela me kornjača na Zanzibaru, ovde me majmuni napadaju, još su otrovni, nisu ni vakcinisani.